Marco, czekaj, co na kutele? Nije predviđeno da sad bilo šta posebno govorimo, s obzirom da je promocija i monografija obeležavanja 20 godina od velikog uspeha bila budi vama poslužiti u nekim vremenima koje dolaze, kako biste i videli određene podatke, kako ne bi... Sjećam se samo da pozdravite i onda ćemo podeliti monografije svakoj redakciji po jednu. Hvala. Dobar dan, još jednom bi ovo što je Marko rekao, upravo to je razlog danas našeg okupljenja. Ja želim samo na svoje ime da vas pozdravim. Isto tako da vam kažem da danas isto budete opušteni, da jedini razlog je upravo naše viđenja da dobije, da svaki list dobije svoju za sebe pojedinu monografiju. Ne bi da sad pravimo neku proceduru po ovoj, ja pozivam da se opustite, da sednete i časkate i da ovako i taj deo ovaj. Da li ćemo mi do svakog od... Zmanja! Thank you.